ali mi je bilo krivo, jer sam, ja sam ljubomoljna osoba, ne želim ni jedna ženska osoba da priđe mom Marku, meni je smetalo što se ona druži s njim. Ja nisam pokazala tu ljubomoru. Ali? I čutala sam neko... Uzimala poklon, jedva si čekala. Ao bre, Milane, jebe. Zato što je ona mene koristila, za njene koristi. Ja da budem ta osoba koja će da špionira Boru, da gleda šta radi, što da... Što si to pristala? Meni je rekla zato što se plašila. Da pokore. Ne boj se, Serio Šaman. Da sam radila stvari s njom da bi mene ljudi ovde gledali kako ja kradem, kako sam ja krivac za sve, a nju da naprave kao da je žrtva. A ja krivac. Znači, šta da kradeš? Sa njom. Jesi krala? Ne, ja sam bila samo saučesnik u njenim delima.